Dobro jutro, Violeta, dobro jutro i svim našim gledalcima. Nalazimo se na našoj omiljenoj pijaci Bujkovski most i razgovaramo sa Predragom Janjićem iz Donjeg Trebešinja. Predraže, najpre dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro i vama želim pozdrav za ekipu Happy Televizija. Možemo da krenemo od toga šta vi imate na ovoj vašoj tezgi i kako vam se kreću cene, to je ono što je uvek najpopularnije. Pa može da vam kažem, to što imamo trenutno je, znači, domaći paradajz, plavi paradajz, paprika, trenutno imamo još koje nismo izneli, znači, to je crni luk, beli luka, kupus koji je već u rastu, ali još za njega rano, to je već jesenji kupus koji je za zimnicu. Kako idu cene? Pa cene, kao cene da vam kažem iskreno, nisu neke cene, prema naše ulaganje, jer dosta je sve poskupilo. Cene su paprika 150, 140, ima i 130, ali je to sve malo. Na odnosu, u pigarama je 200, naravno 180, a ovo je baš domaća paprika od otvoren proizvod. Znači, nije iz plastenike, nije to tako, eto. Imate pored ovoga još nešto što uzgajate kod kuće, šta je to? Pa da, imamo, znači, ovaj kukuruz koji to prerađujemo, znači, preko stoke, znači, to je to. Pšenice, ječam, to je to što glavno poljoprivreda, što se radi poljoprivreda, znači, voćnjak imamo, šljiva, kruška, jabuka, to je lično za svoje proizvodnje, eto. Nešto malo od toga iznesemo na pijacu, ali veći deo za svoje potražnje. Da, imate i ovaj mogućnost, odnosno nudite mogućnost da svojim stalnim mušterijama i na adresu šaljete robu, je li tako? Pa da, veći deo ljudi koji su ranije, mislim, prošle godine i ostale godine uzimali, koji su zadovoljni i prezadovoljni time, oni imaju brojeve telefona i tako da oni pozovu i eto, ljudima otkaram i kući u znači kućima otkaram na kućnu adresu, znači tamo papriku, mislim u stvari šta traže, znači paprika i paradajz i plavi paradajz, eto to. Kako biste uopšte opisali ovu proizvodnu godinu? Pa da vam kažem, loše. Trenutno loše jer velika je ovaj suša, mi tu ništa ne možemo da pomognemo po tom pitanju. Samo što, eto, trudimo se da to što smo proizveli, da baš ga sačuvamo prilično, da imamo svoju vodu, znači da kažem, u njivi, koji svaki treći dan je tražilo navodnjavanje i evo još uvijek traži to navodnjavanje. Znači, jedno navodnjavanje, znači, koristi se po 4-5 litara goriva, znači, eto. Pa, a svaki treći dan, pa vidite gde smo mi, u kojoj smo mi tu pričali, zvala dosta jeftina paprika i ljudi jeste nemaju para, ja to sve razumem, ja su i penzije male možda i plati, i ne, ali šta da radim, razumite, znači, ja trudimo se da bude dobro i nama i mušterijama. Od jutros, kako smo malo pričuli, niste imali ni jednu mušteriju, evo mi smo prvi. Kada vam dolaze najčešći ljudi, kada kreću tipa preko radne nedelje, a kada subotom, pošto znamo da je subota pijačni dan? Subotom dolaze baš ranije, znači već od 6 sati ujutro ljudi su već na pijacu. U odnosu, znači preko nedelje kad dolaze, malo kasnije, 7, pola, 8, pa i 8 sati bude, jer koji su već radili zimnice za vikend, oni hoće malo i da odmore. Pa neko me zahvalilo možda malo paprika, malo plavi paradajz, crveni paradajz, pa da izvrši tu neku dopunu. U redu, hvala najlepše na ovom razgovoru, želimo vam srećnu prodaju. Hvala, hvala puno. Violeta, toliko od nas što se tiče ovog pijačnog barometra i cena na pijaci Bujkovski most, što se tiče preporuke za današnji ručak, ja ću danas biti lenja domaćica, te ću da podgrejem ono gotovo jelo, u konkurenciji su mi grašak i ćufte. Eto, čisto da kažem koja je moja preporuka i mora da se pravi torta nekim povodom, eto, to će biti danas kod mene u kući i naravno ovde ćemo nešto obavezno sada uzeti. Toliko od nas.